с этими струями. И что снимает это слово, да? Пора Доменискус. Сколько годин? Годин дана сам тренировался скоро с этим. И от того сам престал с вами. А что ты родили? Что ты тренировали? Атлетику. Атлетику сам тренировал 11 годин. И збук те повреди сам престал тренировал. Сразу прививал мои права терапия за ног. Какво усеќа и сега? Имал сам терапију, устари, снимал сам на магнит, па сам ишо шок терапију, тако се зове ова шок терапија. Као шок вев. Сад улучшим вам, ја сад радим, кака је усеќа од оне терапије до ове? Усеќа је ово годин. Ова ми је разбијало, то сад не усеќам. Ovo prva je terapija što vam radim. Je li jači protok energije? Jeste jači. Sećam baš ja. Vidim te naša noga. Ne sećam ništa, znači gde sam osjećao bol, povredu, tu ne sećam ništa. Čutim te sve. Još ništa. To niste mogli pre terapije ove? Mogu, na jednom oku. A jeste mogli pre to da? Ne, zabolio. Kažete u penicu? Ne, sad ništa ne boli. Još jednom na nogu, kažite šta je? Meniskus, povreda sad, kao da je sanirana, sanirana je skroz ovom terapijom. Što kaže tvoje, šta je osjećaj, nešto ne? Strujenje kroz nogu. Samo i tako se lače, ne znam, šta bih rekao. Ne može verujete? Ne mogu da. Da. Neverovatno nešto. Neverovatno. Ovi majka zna za to, zna sve. Da. Koliko se platiš za to novo? 4 godine. 4 godine? Trebao sam čak i na operaciju da idem zbog. Zbog toga sad, sad ništa. Sad mi normalno, evo opet. Stani još na jednu, si mogu tako da radiš? Nisam mogu. Bola ne. Mogu sam imam bola, ne, ali sad ništa, znači, normalno sve. Po opterećenju, normalno, znači ništa ne boli. Zašto? Zahvali se. Hvala Bogu. Hvala da si bio. Što mi je izlepšio. Hvala ti se. Opet.